Nova scena. Moram da vam kažem, kažu, jedna od boljih u Evropi, a ja bih nešto rekao da je naša iz VIP rooma onako, pa mogu da kažem, malo bolje. Ajme još jedan jači aplauz, nešto se mi daleko. E, pa da. Čekaj da vidim kako ono sad ono vodite i stane ovde, pa nešto kažem. Nego, da se vratimo mi na našu emisiju. Ja sam sklon da tvrdim da je kroz našu emisiju prošlo najveći broj velikih zvezda što se ovih prostora tiče. Moram samo da kažem da su nam neke nedostajale, neke smo čekali. Što se urednika tiče, malo smo ljuti na jednu od dama koja će izaći posle, jer je čekamo od avgusta ovde u ovoj emisiji. No, kad god došla, dobrodošla. Kažu, najlepše stvari dolaze iz Splita, ali nekako se najbolje zapate u Beogradu, pa su nam često gošće ovih dana. U to ime, Doris Dragović. Doris Dragović posle više od 20 godina posetila je Beograd, a mi smo uvek dobri domaćini. Jako sam zahvalna, dakle, na ovom pozivu i veselim se što će biti gost, zapravo, VIP rooma. Neizostavni deo je šminkernica. Zanima nas da li privatno voli da se šminka. Ne bih se privatno našminkala, ni mrtva. Stvarno? Ni mrtva. U detinjstvu se dugo bavila baletom. Ja sam zamolila da nam pokaže neki pokret, ali umesto toga dobila besplatni čas baleta. Ovaj pokušaj da me podmladite nije baš, neće proći. Ne sjećate ono, kako se zove ovo? To je dakle plije, to što ramolimo kameru da snimi, ovo je plije u drugoj poziciji, u prvoj poziciji, idemo druga. To bi bila druga pozicija, ako se sad zatrčite pa skočite, ili naglo podignete nogu, to bi bio Grand Batman. Ali ono što nije odbila jeste VIP room scena. E, dobro. Uvijek sam razmišljao kako bi bilo, na primjer, da vodim Eurosong. Mislim, ne bih ja to, imam veliku tremu, pa srušio bi se 100% na početku te manifestacije. Međutim, lepo je kad ovako imaš privilegiju da, na primjer, probaš i da se okušaš zato što imaš jednog od boljih evrovizijskih izvođača kod sebe u emisiji. Moram nešto da vam kažem, ja pamtim tu dugu crnu kosu, pa tu neku haljinu do zemlje, pa taj okret, a sve uz pesmu Marija Magdalena. Doris Dragović! Zna da ti pripada sva Marija Magdalena.
dami i gospodom, Doris Dragović. Doris, dobrodošla. Au, e, ovome se nisam nadao, moram da ti kažem. Sad se osjećam, sad se osjećam kao vi ovde, pošto sam onako dugo, dugo čekao ovako i nisam ni mislio da ću ikada imati priliku ovako da sedim onako teta teti da pričam sa tobom, pošto sam neke hitove pevao, ispevao, gledao, odgledao, pogotovo one prve evrovizijske, one Željo moja, pa ta Bela haljina, Sira Klavin Bato Došen, je li tako? I mislim da su svi poludili, bili gde ono, gde je bila Evrovizija? Evrovizija je bila u Norveškoj, u Bergenu. I 11. mesto, 11. Prije svega. Prije svega, hvala ti na pozivu. Ovo dugo te mi zovemo od avgusta. Avgust, septembar, oktobar. Ajde, nije puno. Ali vredilo je čekati? To je nekoliko mjeseci, a sad zamisli kad... Ja imam 53 godine, sad zamisli koje je to čekanje. Je se vidi ovdje? Ne, vidi se ovdje. Ja to nisam. Moram da ti kažem da... Ali, htjela bi ti zahvaliti što si me pozvao. Jer najviše što me sa svih tih 53 veseli, to je susresti se sa mladim ljudima, pa ti hvala, jer sam presretna, jer sam u najboljem društvu što mogu biti, a i ti si taj. Pa ti hvala. Dobro, o godinama nećemo, ne samo zbog tebe, nego ni zbog mene, ali moram ti kažem, ja svaki put, malo prije sam rekao u najavi, kad ovde zahladni, pa kad padne sneg, mi se onako setimo, pa pokušamo malo Splita da dovedemo u Beograd. I moram ti pitam, šta ima u tom Splitu, pa ste sve tako lepi? Pa ja ne znam, ja mislim da je zapravo nekako blagodet što tamo niko sebe ne doživljava kao neku ljepoticu ili nešto. Jer je dalmatinski humor uopće vrlo okrutan, tako da kad ona malo digne nos, onda odmah dobije po nosu. Tako da je nekako je lakše samo prošetati rivom, pa šta bude. Ali moram da ti kažem, obično za Splićanke kažu kako one, znaš, onako umilno pričaju, pa prepričaju, a boga mi ti onako odsečno. Da, ja sam alt. Ja sam alt, pa možda zato zvuči malo grublje. Da, kažu, one su plave, uglavnom, a ti si jedna klasična, raskošna. To je moja mama, ona je uvijek govorila, ma joj, kakav ti je to glas, pa vidi kao... Govori malo nježnije, budi ženstvenija. Onda sam ja nju pitala, je dobro ovako? Ipak smo odustali, vratili se na ovo što imamo. Šta je tu je? Kažu u nekim dijelovima ove zemlje, sve klinke kad su bile male, kad su gledali televiziju, one su htjele da budu lepa Vrena. Ali kažu za Split, sve devojčice koje su htjele da budu pevačice, pa čak i Jele i Seve, su htjele u mladosti da budu Doris Dragović. Dobro, nas razlikuje puno godina, ali ja, one su za mene vrlo mlade. Vrlo, vrlo mlade, kao da su na početku. Ima jedan komentar na Facebooku, moram da te prekinem, izvini. Kaže da Doris nije usporila sa karijerom. Sve ove koje su htjele da budu Doris, iz najbolje namere, možda ne bi bile tu gde su sada. Moram ti nešto, iako ih ja obožavam, ja se stano zavim, Jelena je moja devojka, mislim zauvek, žavim se, ali obožavam ih, ali kaže tako. Pa ja mislim da je to zapravo jedno, ja ih silno volim i one to osjećaju, sve. Sva ta mladost dođe k meni na nekako, na neki, ili čakulu, ili na nekakvu kapljicu razgovora, susrećemo se. Inače sam i teta učiteljica već sad pod ove zadnje dane i vrijeme. Dakle, imam i školu svoju i svoje studente, upravo pjevanja, što me silno veseli. Međutim, želim reći da mislim da su upravo žene koje si nabrojao i uspješne tako, ne zato što sam se ja maknula malo iz tih medija i toga što me malo zagušilo, bilo previše, nego upravo zbog toga što su autentične, što su originalne i što su nekako točno znale što žele biti i kako to napraviti. A moju podršku i moj vjetar u njihovim jedrima, to je nepromjenjivo i uvijek će tako biti. I što se nas tiče, a vezano za tebe.
Pričali smo o lepoti, naravno. Ovde kroz ovaj studio prolaze mnogo lepih žena, mnogo lepih pevačica, mnogo lepih... Ja sam čula da samo lijepe žene prolaze kroz tvoj studio. Da, samo to. I moram ti kažem, za sad vodi Split, Banja Luka, Kosovska Mitrovica. Naravno, Beograđanke su uvek prisutne, ali tako? A vidi ljepote, vidi ljepote. Moram da te pitam, od onda do sad, koliko se Beograd promenio? Je ti se promenio? Apsolutno ne. Zato što grad nije grad po zgradama ili nečem novom izgrađeno, već po ljudima. Ljepota ljudi je nešto što se ne može promijeniti u 20 godina. Gostoprimstvo, toplina s kojom sam evo, primljena, silna briga naših hoteljera da nam sve bude na ruku, dakle da budemo ugošćeni kao doma. Su bili muški onako ustreptali kad su te videli? Morali su ma malo. Morali pa zar misliš malo da više neko trepti kad me vidi? Ajde, molim te. Možda prije 20 godina. Ajde, molim te. Još ne daj Bože da si... Ne daj Bože da si im zapevala Željo moja, ja mi se bilo padom i ne. Možda i ne. Jer nakon Željo moja ide vidi šta. Željo moja, tugo moja, još sam tvoja, još si moj. Lepo, lepo da vam kažem. Ovaj posao daje velike privilegije. Čuo sam kad su te pitali, pošto
i stalo to slovi, čak je Đorđe Blašević u svom spotu Crni labude, kad je pevao o rasnoj lepotici, a trebao da bude crnka, znate ko je bio u spotu? I čuo sam kad te neko pitao... Kako si ti to saznao, molim te mi reci. Pa kako sam, ja sam to znao. Pa ja sam zaboravila to već, prije 100 godina, da. Ja sam bila Crni labud. Ima super... Znaš ti koji je to kompliment meni? Ja sam tako, wow, strašno, ono, važna bila sama sebi, što sam, zamisli, kod Đorđa Balaševića biti u spotu. Iako nemam veze sa glumom, potpuno sam netalentirana za to. Da, nekako je uvijek taj glas vodio, ali biti u spotu Đorđa Balaševića, pa još Crni labud, aj ti reci ne. Ja mislim da taj spot dobio na kvalitetu. E sad, čujem da su te pitali da li, pošto si jako lepa, naravno, čujem da su te pitali kako je tvoj muž podnosio i kako se nosio sa tvojom lepotom, a da si ti odgovorila kao, u Splitu svi pevaju i svi su lepi, a teško je biti dobar sportista. On je uvijek bio faca. Da, Split je sportski grad i svaki sportaš je daleko veća faca od bilo koga drugoga. Premda, opet po onome što smo rekli na početku, ne daj ti Bože da se ti sam ideš nešto izdizati jer te samo, hop, poklope. A inače, moj muž i ja smo od tih nekih, kako bih rekla, podnošenja, pod navodnicima, karijera, ovog drugog i tako dalje, mi smo potpuno operirani od toga i uopće nikada ni u jednom trenutku nismo imali takav neki ili dilemu ili kao joj, kako ću ja to, mi smo apsolutno navijači jedno drugom bili kroz cijelu mladost i kroz cijeli život i tako je do danas. A što se muzike tiče, je teško biti velika muzička zvezda u Splitu? Oliver Dragović, Meri Cetinić, ti, mislim, kroz grupu More. Dobro. Kroz grupu More, a kasnije i Daniela, i Jelena Rozga, i Seve, i sve vrsni pevači. Naravno tu... Jelena Nikolovska, sjećaš se. Kako se ne sjeća ljini. Ljube se dobri, loši, zli. Ljubiće si 14. u Areni. Da. A tako? Da. Pa ja ne znam je li teško. Ja mislim da je to lijepo. Ja mislim da je to bogatstvo. Ja mislim da ono gdje je neki rasadnik nečega, bilo čega, evo ovako, umjetnosti, sporta, ne znam, bilo čega, ja mislim da je to... Da je to sjajno. Da pače, čini mi se da ti to može biti samo neki poticaj u životu, da još bolje daš od sebe, da još se više potrudiš, da nekako, mislim da to nikad ne može biti neko spoticanje, nego baš pojačanje koraka. Je li istina, čuo sam možda čak i u nekoj našoj emisiji da živiš u istoj zgradi, vas nekoliko vrsnih pevača u istoj zgradi? Da, ja sam na 3. katu, Oliver na 4., a pokojni Zdenko Runjić, ako ga se sjećamo još, on je onako zaštitno lice splitskih festivala, famoznih bio i tako dalje. On je živio na 5. katu, tako smo se ono fino složili. Ali niko nikom nad glavom, što je najvažnije. Ja ne znam, Doris, da li si primetila, dok si bila gore na sceni, još su te onako zagledali, pa nisu ni bili sigurni gde su, šta su, a sad kad si im se približila, sve su osmesi ovako na lici, ali tako, a? Pa ja sam... Pa i meni, ja volim kad smo bliže. Hvala puno. Hvala, puno hvala na svemu. Čuli smo Mariju Magdalenu. Želja moja je bila 86. je li tako? I tu na tim takmičenjima, s kraja 80. je bila prava borba ko će da ode na Euroviziju. Ti si otišla tamo, 11. mesto, a ovoga puta 4. I to prvo saradnje sa Zrinkom Tutićem, a posle sa Tončijem Huljićem. Ta Evropa, znamo još o Nomadi iz 86. da si rekla da je Želja moja bila prevedena na nekoliko jezika, da je tu bilo nekih poslovnih aranžmana što se tiče inostranstva. Šta je bilo sa Marijom Magdalenom? Ništa tako, nešto vele važnoga. Ma ni ti prevodi koji su bili, znači, bilo je na njemački, na francuski i na engleski. Njemački je živa komedija, to trebaš čuti. Kako ide na njemačkom? Ja mislim da ide nekako šmerc, šmerc, du mir zugefügt, nešto. Šmerc! Strašno, meni izgleda kao da psujem ja, a ne... Strašno! Ali je zato... Znaš ono kao da se svađaš s nekim?
Sad nakon toga ne ide poljubac, nego da šamac. Da ti kažem, strašno. Da ti kažem, nije samo kao da se svađaš. Moglo bi to da se prilepi na nešto, neke druge filmove, ali nema veze. Da. Liči. Evo, kažem, šmerc. Zamisli, šmerc. Šmerc je bol. Zamisli to, molim te. Koja je romantična, tako, jeli, ljubavna bol i tako riječ je malo ko šaka u oko. Ali je bilo puno ljepše na francuskom. Ta joue a pile ou face, ta joue et rien va plus. Moi, j'ai misé sur notre amour, mon amour et ton amour. Ta francuska verzija. Ali samo se ovoga sjećam, više ništa, gotovo. Samo se ovog djelića sjećam. Eurovizija kao iskustvo i ta svjetska scena za tebe, dobro, loše, interesuje te, ne? Nikad nisam mislila da je to sad jako, jako važno i da ćemo mi sad napraviti bjelosvjetsku karijeru. Eto, sa time što ćemo nešto takvoga u svijetu bijelom otpjevati, tu privilegiju imali su jedino ABBA i Celine Dion, koji su bili učesnici Eurosonga, pa su napravili eto tako nešto svjetsko, ali to je iznimka koja zapravo potvrđuje pravilo. Dobro, ali lepim ljudima leži Eurovizija. Ja se sjećam ono kad je bila želja moja da na kladionicama bilo koja je najlepša predstavnica neke zemlje. E, to me spasilo. To da, me spasilo. Baš me to spasilo. Ne, da ti kaj, vizualni deo Eurovizije je jako bitan, ne si se lupila? Kažeš mi, malo si bolešljiva, je li tako? A neka viroza, ne znam, gripa nešto. Je, ovdje kod nas. Bolje da stojiš daleko. nek dobijem grip, nije bitno sad kad sam tu sa Doris Dragoj, bar 5 minuta budem bliže. Daj ti jedan aplauz za voditelja, a? To ti je kod nas u ovim kontinentalnim predelima. Dođeš, odmah zaradiš grip, ali sad ćeš ti na more, pa ćeš polako tamo da se lepo... Gde letuješ inače? Doma, ne da mi se ništa. Ja ne volim vrućine, ne volim kupanje, ne volim plivanje. Strašno. Zvižduk jedan, molim. To mi je nekako, ajme meni, znaš, ono, prže se ovi, svi izađu i onda se prže, leže po plaži, onda ide čuvar plaže i okrene ih sa špatulom, onda ne zagore, znaš, ne mogu, to mi je. A vrućina, a ono, cijediš se, a ne mogu. Ja se zavučem negdje, šta dublje, u hladovinu. Dobro, meni sad zadnjih godina asocijacija na more Grčka ostrava, ali pre ono... Ali ti si mlad, jel? Jeste, u cvetu mladosti, jeste. Čekaj da prekrstim nogu, pa možemo o tome i da pričamo. A pre ono, sednemo na voz, pa do Splita, pa u Splitu, ono, putujemo, pa u Splitu neka klopica, pa onda na trajekt, pa na Brač, pa u Sutivan, pa 6 dana, Bog da ti šalim se, malo duže. Ali stvarno, vrhunsko letovanje. I sad sam bio... zadnjih godina jedno par puta u Splitu. Imam jednu anegdotu koja je super. Sad je tako da je gužva. Priznaj brzo da je previše. Ja sam bio van sezone i samo sam htio onako da proletim kroz one uličice, onako da gledam gore. Kroz kalete. I došao sam do pekara ovako i sad ja kao da se ne čuje da sam baš odmah iz Beograda na prvu i ja tražim nešto u pekari ovako i gledam ono sa susovom. Ja kažem sad da ispune kao na francuskom. Kažem, daj ti mi jedan žužu. A žena kaže, tako vi u Zagrebu kažete to. Ovo je sa susamom. Ja kažem, i kod nas u Beogradu sa susamom se kaže. Tako da smo se dobro nasmijali. I rekao sam ti malo pre, očekivao sam da dođeš u kožnim pantalonama, sa majicom na bratele, kožna jakna, puštenom kosom i da zapeva ono, to... Je li tako, a? To mi radi nesrećo. Dalje? To mi radi to, to je jedino. Ljubi, ljubi me. Ili, neću dalje da pevam. Ako je Adama zavela Eva, ja neću nositi težak njen križ. Pa onda, kralj. Pa je li bila pesma petak? Je li tako? Je. Ti čak i ne znaš. Neće da peva te pesme. Što? Slušaj, kad te tako dobro ide, što radiš ti 14.2? 14. sam na koncertu. Nemoj se iznenadit. A ne, nisam ja taj. Meni odmah ovako.
Dakle, to je bio jedan moj disco eksces te godine. Boga mi, ovdje bio eksces, to se slušalo svakodnevno. Dakle, i tako nekako, ja sam uvijek bila nekako više prema ovim ljubavnim pjesmama, romantičnim i tako dalje. U koju svakako ubrajam, ne samo neke lagane i svakako i nešto plesnije. Vidiš da smo promijenili Željo moja koja sad zvuči puno brža, puna je ritma više, ne znam, i Anđeo Gabriel isto tako zvuči. O, Anđeo Gabriel. Da, i tako. Tako da smo zapravo nešto pripremili, neću sad pričati šta, za taj dan. Jednu obrade neke smo pripremili, upravo zato što sam čula te neke pjesme, neke samo od tih koje si ti nabrojao, da su ljudima bile interesantne i da, eto, nešto znače, ali treba doći na koncert i čuti te obrade. Mislim da su puno bolje, aktuelnije, aranžmani su novi, moderni. I to je to. Ja moram samo da kažem da pretpostavljam da će dosta poklonika tog dijela tvoje karijere, a i onih od pre, doći 14. I moram samo nešto da te pitam, jel ovo sad znači da počinješ ponovo da radiš, da svake godine ćemo čuti nešto novo od Doris Dragović i da ćemo imati prilike češće da je srećemo ovdje? Ja nekako nikada nemam te neke silno velike planove. Ja zapravo nigdje nisam bila ni otišla, ja sam se samo makla od medija. Potpuno svjesna da kažu, dakle, kad nisi u novinama, kao da se nije ni dogodilo. Jedno samo pitanje, moram da te prekinem. I to, razmišljao sam o tome. Imamo slučaj drugih velikih jugoslovenskih zvezda, koje nekako... mnogo su ih ljudi želeli. I nekako sad kažu, Doris, zašto tek sad? A u stvari, zašto ne mnogo pre? I falila si nam svo ovo vreme. Eto, to je poruka i za tebe, i za sve velike zvezde koje su ljudi svo ovo vreme mnogo voljeli. Ja moram reći da, hvala još jedan put, i moram reći da organizirati koncert nije lako. To je projekt jedan. Ja u ovom trenutku živim za ova dva koncerta. Tu se dajem i tu mi je sav smisao i sav rad. A što će biti do godine? To Bog zna. Ja moram samo da kažem da veliki deo tvoje publike verujem da živi za ovaj koncert. Da jedva čeka da ti vidi 14. u areni. Da... se ovi mlađi kao ja nadaju da će biti to i moram ja i sve te pesme, ove disco vrisko, bit će i ove Malo mi za sriću triba i sve te lepe dalmatinske pesme, da ti poželim da imaš tri bisa barem, da publika uživa na tvom koncertu i da nam dođeš opet ovdje što pre, kako emisiju, tako i u Beograd. Dame i gospodo, Doris Dragović! Hvala.
kad pamti vrime i kad me svi zaborave, jer ljubi druge ja nemam čime, sve moje odeje.